Ono što je važno, što će Gordana i Gordana već vam reći i preciznije, da kažemo da je to usklađivanje rada i roditeljstva u ovom modernom društvu jedan od najvećih problema sa kojim se roditelji susreću. Mi kroz zakone imamo materijalne pomoći koje su predviđene kada se zasniva porodica, pa imamo i roditeljski dodatak i to odsustvo radi nege deteta. I materijalne izdvajanja jesu važna, ali su ispitanici u projektu, vi ćete već dati tačni podatak, rekli da je to u stvari samo to je 30% utiče u stvari na donošenje te odluke. Znači, nije uvek materijalno najvažnije. Da jeste, Danska i Norveška bi imale najveću stopu prirodnog priraštaja, što znamo da nije slučaj. Tako da je u stvari najvažnije da se u društvu stvori jedna pozitivna klima i da se roditeljstvo istakne kao jako važno i da se u stvari učini sve što je do nas da pomognemo roditeljima da što lakše funkcionišu.